ali nijedan posao nije lak i niti se može prihvatiti olako. Dakle, biraš ljude na osnovu svog senzibiliteta i prosto kada imaš školu kao što je Fakultet dramskih umetnosti, koja je, da kažem, jedna najeminentnija institucija dramskog obrazovanja, pre svega naučen si da pročitaš taj tekst koji radiš. Nije to samo pročitati, nego pre svega nekako osetim shodno svom senzibilitetu i nikada mi se nije dogodilo da sam pogrešila, da sam, na primjer, pogrešnu ulogu nekome dala. Prosto nekako uvek se to ispostavilo da je to tako trebalo i to je složen proces. Pre svega treba pronaći ljude i iza scene sa kojima radiš. To je nešto, kada to pronađeš, to je nešto što, kako da kažem, uspevaš dalje da traješ, da plivaš i